Tomišo, Tomišo, još, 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 ajde. Pa neće vam pobeći, šta vam? Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, Tomišo. Još, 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 još. Još. Otvori! Ajde još malo u rekord. Nemo sad za čok, za čok. Hvala, hvala. Nalazimo se ispred policijske stanice na Novom Beogradu, gde su Savo Manojlović i Aleksandar Jovanović, dva odbornika grada Beograda, danas uhapšeni na Savskom mostu. Pozivamo sve građane da se odazovu pozivu čuvara mosta koji već 20 dana brane Savski most od rušenja. Oni su pozvali na protest na Brankovom mostu u 12 sati. Dođite svi na Brankov most, na Brankovom mostu branimo Savski most, ali branimo i sve nepravedno uhapšene građane. U naredna 4 sata policija po zakonu mora da kaže da li će uhapšene pustiti, da li će Savo i Aleksandar napustiti ove prostorije, tako da čekajte naše objave, objavit ćemo šta su naredni koraci nakon 4 sata. Pusti ga, što ovo leže na zemlji. Građani pokušavaju mirno da probiju kordon, da prođu kroz most. Ali policija maltretira ljude. Dovedite bre! Halo bre! Halo! Ja se ovo može, a? Sladu sa zakonom i čekom. Znači, isključivo u sladu sa zakonom i ova šenima. Robi je! Pusti ga što on leže na zemlji. Građani pokušavaju mirno da probiju kordon, da prođu kroz most, ali policija maltretira ljude. Dovedite bre! Halo bre! Halo! Ja se ovo može, a? Sladu sa zakonom i čekom. Znači, isključivo u sladu sa zakonom i ova šenima. Robi je! U glavu. Polako, polako! Polako, bravo, bre! Oni imaju malu deki, radite se i to tome. Pusti se ga, bre, ej! Može se tako? Vrde se, ok, ako može, šutirajte. Dobre! Ima tu normalno. Šta ti je bre čovječe, šta ne malo tretiraš, kon kurac? Policija, Savo Manojlović. Kazno će da pregleda jebano, što ne kaže. Šta ćete onda? Šta ćete onda? Kome ćete da odgovarate? Već su gotovi. Mi grada Beogradu. Evo, trenutno Savo Manojlovića i Aleksandra Jovanovića privode. Odavte normalni, spustite ga na hodak. Halo bre! Spustite ga na hodak, čovek. Dobro je to. Ha ha ha.
Ubice! Idemo tamo na to. Jedna voda, glumo. Novi Beograd. Na konjima ne kaže. Na kvadurima. Blokiran ulaz Beograda na vodi. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.